U toku radnog vremena spontano okupljanje zaposlenih opšte bolnice Pirot. Smenu direktora traže lekari i srednji medicinski kadar koji rade u ovoj ustanovi. Navode ne iz ekonomskih razloga, već zbog loše komunikacije direktora sa zaposlenima, što se kažu odražava na njihov rad. Bez ikakvog timskog rada, što se reperkutuje i na rad i odražava se na kvalitet rada, odražava se na obim rada, znači ono što smo nekada operisali za mesec dana, sada se ne operiše ni za godinu dana. Prema tome, to su jako bitne stvari i za nas lekare koji radimo u ovoj bolnici, a takođe i za naše pacijente. U vreme okupljanja na svakom odeljenju dežuralo je po nekoliko lekara, dodaje Zdravković. Koliko ja imam informaciju, na odeljenjima rade po jedan, dva lekara, znači zbrinjavaju se pacijenti kako su zakazani, rade ambulante. Već duže vremena i zato je i jutros došlo do spontanog okupljanja, pre svega anestezijologa, pa su se pridružili hirurzi i ostali. Već duže vremena ne funkcioniše dobro sistem za anesteziju, tako da su ogromni rizici za operacije i anestezijolozi su obustavili rad, to jest operišu se samo oni pacijenti gde je veći rizik da se ne operiše. Ostavke su podneli svi načelnici odeljenja koji su danas bili u bolnici. Ostali će, kaže Zdravković, to učiniti naknadno. Ja sam podneo ostavku još pre 20 dana. A koji su razlozi, pomenut je povod, a to je problem sa centralnim dovodom gasova. Međutim, to je samo jedna stavka u problemima opšte bolnice Pirot. Verujte mi da je bilo puno problema koji nisu dostojni ove profesije i ove ustanove. Kulminacija svega toga je ovo što se danas izdešava. Zahtev za smenu direktora podržali su i članovi tri sindikata ove zdravstvene ustanove. U bolnici je do sada nezabeležen broj individualnih sudskih tužbi protiv direktora bolnice sa mogućom ogromnom štetom materijalnom kao i za ugled ustanove za bolnicu. Mislim da je to nezabeleženo u celoj zemlji. Sindikati su podneli nezabeležen broj tužbi. Socijalnog dijaloga sa direktorom uopšte ne postoji. Zaposleni svakog dana dolaze samo sa jednom mišlju da je postalo nemoguće raditi. Sve to smo rešavali direktor i u usmenoj i u pisanoj formi. Direktor nas ignoriše, postavlja se pozicije sile i moći i ne želi da shvati da rad menadžera u modernom zdravstvenoj ustanovi na kojoj pozicije sticam okolnosti on nije, je zavisi od toga da zaposleni budu zadovoljni kako bi pacijenti, odnosno korisnici naših usluga, dobili adekvatnu uslugu. Šta želim da kažem? Ne kažem da je usluga loša. Želim da kažem da bez zadovoljstva zaposlenih, koje je na najnižem nivou i ogromno nezadovoljstvo, ne može biti kvaliteta u radu. Pre mesec dana ministru je upućena peticija za smenu direktora koju je potpisalo oko 80% lekara specijalista, kaže dosadašnji zamenik direktora. Dodaje da razlozi za zahtevanje smene nisu skorašnja hapšenja direktora, a nisu ni politički. Politika apsolutno nije umešala prste. Ja koliko je meni poznato i njegova stranka je protiv njegovog načina rada, koliko je meni poznato, možda ja grešim, nijedna druga stranka se ovde nije uključila, niti ima nekakve ambicije da nešto rešava. Direktor Pirotske bolnice, dr. Goran Petrović, danas nije želeo da govori za medije o ovoj temi. Kako regionalna televizija Pirot nezvanično saznaje, u toku dana biće najverovatnije održana vanredna sednica Upravnog odbora bolnice zbog današnjih dešavanja u ovoj ustanovi.